susret najvećem i najradosnijem prazniku Srpska pravoslavna crkva i vernici u Čikagu obeležili su Badnji dan. Veliki broj vernika prisustvovao je službi za Badnje veče u crkvi Svetog Nikole u Brookfieldu, koju je služio protojerej Nemanja Tešić. Božić je takav praznik koji nas upućuje na Vitlejemsku pećinu, na Svetu porodicu, na Josifa, na Svetu Bogorodicu. Upućuje nas na skromnost, jer Gospod koji nas je stvorio i koji je stvorio čitav svet, nije bio, da tako kažemo, gord, nego skroman. Rodio se u pećini, rodio se u jaslama, na slami, i mi to izobražavamo na ovom prazniku. Dakle, uči nas ovaj praznik da budemo malo skromni, i treba nam ta skromnost u ovome vremenu, naročito kada vidimo da veliki deo planete je u zavadi, u ratovima, a ti ratovi su uglavnom oko materijalnih sredstava, oko dobijanja resursa, i zato bi ovaj praznik sve nas trebalo da pouči da budemo smireni, da ima za svakoga dovoljno, da damo i mi drugima ono što imamo suviška, a ne da tražimo još. Ali ponavljam, najvažnije je da nas ovaj praznik uputi ka porodici, na ljubav između dece, roditelja, da se naučimo da poštujemo starije, da se vrate te vrednosti u naše domove, jer samo tako možemo da izađemo svi zajedno na pravi put. I u tome jeste veličina radosti božićnog praznika. Upravni odbor pri ovoj crkvi organizovao je odlazak na farmu u Indijani i seču badnjaka, koji su se delili tokom cijelog badnjeg dana, a nakon večernje liturgije vršilo se osveštenje badnjaka. Uz lepo raspoloženje i radost prisutnih vernika u crkvenoj sali poslužena je posna večera i kuvana rakija, koju su pripremile vredne žene Kola srpskih sestara. Pripreme su trajale 3-4 dana, mora da se kupi, mora da se nabavi, mora da se donese, mora da se spremi, ali Bogu hvala, ima nas, pomoć uvek postoji u Kolu sestara. Spremali smo, kao što zahteva posna večera, posni pasulj, bila je riba, salata, hleb normalno, to podrazumeva za posnu večeru. Večera se servira, vidite i sami, ko želi da kupi, da ponese, jer stvarno imamo veliki priliv ljudi ovdje u našoj crkvi. Nakon svete liturgije, mališani folklorne grupe Moravac, koje vodi Anđela Đokić, izveli su prigodnu predstavu i pokazali da i oni znaju koliki je značaj ovog velikog praznika. Ja sam bila domaćica i bilo je zabavno, malo da znam više o kako se mi Srbije i kako mi to radimo, kako je bilo naše badnje veče, kako smo mi sve to radili. Mnogo mi se svidelo, ali trebalo mnogo truda da znaš kako se to radi. Spremili smo pečenicu, domaćica će da porani i da umesi česnicu, pre svitanja naravno. Spremna je božićna trpeza, bogata božićna trpeza, društvo, prijatelji. Tako da, spremni smo za jedan radosan dan. Pripremio sam se tako što sam jutro sa poranio, otišao sam da isečem badnjak sa prijateljima i ceo dan sam proveo u sklopu prijatelja i porodice koje imamo ovde. Koliko poštujete običaje? Cenim i poštujem našu tradiciju i običaje, da. Pa trudim se da poštujem koliko god mi, da kažem, dozvoljavaju uslovi. U suštini, uvek se trudim da ispoštujem svaki post, ako je moguće čitav post, ako ne, onda gledam bar što više nedelja. Da opet, meni sve dosta uslovljava dosta i ovaj sport, ali suštinski trudim se da to ispadne sve kako treba. Čega se prvo setiš kada se pomene Božić? Kada se pomene Božić, uvijek mi je porodica na prvom mjestu. Oni mi najviše nedostaju, iskreno volio bih da sam sa njima i večeras i sutra, da smo svi zajedno, ali nažalost, zbog posla nisam uspeo sada da odem do Srbije, a opet nisu ni oni mogli da dođu ovde, pa bit će prilike, nadam se da se vidimo skori. Tu sam došao sa prijateljima, mogu da vam kažem da je prelipo večeras, pored vatre, namožili smo badnjak i želim da čestitam svima badnje veče i Božić jutra. Kako ste se pripremili za Božić? Pa, žena je se pripremila, ja se pomogu u trgovinu, lijepo. Koliko poštujete običaje? Stalno, svaki običaj praktikujem, da ispoštujem i to je to. Ko prvi ulazi u kuću ujutru? Kum. Najmlađi moj kum, 3 godine, on sutra je prvi polaznik.
kao svake godine. I čime ćete ga darivati? Pa, žena je pripremila poklone, ja sam pripremio kovertu. Božić se smatra najradosnijim hrišćanskim praznikom, praznikom praštanja i pomirenja. Prema drevnom verovanju i običajima smatra se porodičnim praznikom. Na taj dan se ne ide u goste, već se Hristovo rođenje proslavlja u svojoj kući. Veruje se da bi toga dana svi oni koji su bili u svađi trebalo da oproste jedni drugima i da se izmire. Svečanu božićnu liturgiju u crkvi Svetog Nikole u Brookfieldu služio je protojerej Nemanja Tešić. Nakon pričešća i osveštenja božićne česnice, po prvi put ove godine prelomila se i podelila česnica. Mir Boži, Hristo se rodi! Liturgiji je, pored mnogobrojnih vernika, prisustvovao i generalni konzul Republike Srbije u Čikagu, Damjan Jović. Hristo se rodi! Vaistinu se rodi! Srećan Božić, da poželimo i našem narodu, našoj crkvi, našoj državi da u narednom periodu budemo snažni i strpljivi u iskušenjima, da budemo složni u radu, da budemo složni u muci, ali složni i slaveći zajedničke uspehe i da u tim uspesima i u pobedama koje mislim da su neminovne, ukoliko budemo bili najbolja verzija sebe samih, da budemo dostojanstveni u pobedama. Eto, to bi bila neka želja i poruka i da se držimo vrednosti koje nam tradicionalno i ovaj praznik i naša crkva propovedaju, da u tom smislu budemo uzor drugima i da se ne postidimo svojih dela. Božić se slavi tri dana. Drugi dan Božića je prilika da se posete rođaci i prijatelji, a treći dan Božića je Sveti Stefan kada se iz kuće iznosi slama i ostaci badnjaka.